bio sam na moru u Budvi i ljudi su pričali o tom događaju. Otac je uništio svoju porodicu. Zar je to moguće? Jedna divna porodica faktički je uništena suludim potezom onoga koje je trebao da je štiti. Video je veliki papir na kome je krvlju ispisano "Eto ti tvoja ćerka i deca". A o čemu se zapravo radi? Dragi prijatelji, večeras ću u čudnim pričama obraditi jedan događaj koji je malte ne zaboravljen od svih. Nije zaboravljen samo od članova porodice koja je doživela tešku tragediju i nije zaboravljen kao jedan užasan događaj od nekih starih meštana sela Kovačica pored Pančeva. Inače, događaj o kome ću večeras pričati desio se 3. juna 1996. godine i tada u tom vremenu, bez obzira što se svakog dana pisalo u novinama o raznoraznim ubistvima, masakrima i što su ljudi bili navikli na sve i svašta, taj događaj je izazvao veliku uznemirenost u celokupnoj tadašnjoj jugoslovenskoj, onoj skraćenoj verziji Jugoslavije, Savezne Republike Jugoslavije. U kompletnoj javnosti je izazvao veliku uznemirenost. Sećam se, upravo 10 dana posle tog događaja bio sam na moru u Budvi i ljudi su pričali o tom događaju. I u restoranima, i u kafićima. Govorilo se, eto, vidite šta se dešava, nama nisu potrebni ratovi, mi se tako dobro ubijamo između sebe. Otac je uništio svoju porodicu. Zar je to moguće? I mrtav hladan u policiji izjavljuje: žao mi je što nisam posao odradio do kraja. A o čemu se zapravo radi? Jedna divna porodica faktički je uništena suludim potezom onoga koje je trebao da je štiti i koji je trebao da bude ne samo zaštitnik te porodice, nego da bude neko ko ima misiju da svoju decu izvede na put, jer su ga ta deca volela. I da krenemo redom, ko su bile žrtve ovog događaja? Žrtve ovog događaja bila su 2 deteta i njihova majka. Ta žena se zvala Snežana Jovičić. Inače, ona je rođena 1963. godine kao Snežana Putić u jednoj divnoj, časnoj porodici Putića. Njen otac je odmah posle Drugog svetskog rata došao u selo Kovačica kao veoma mlad. Tu je radio, nadničario, bio je vredan čovek i tu je upoznao jednu divnu ženu kao mladić, oženio je i sa njom je stvorio porodicu. Ta žena se zvala Mara i njegova Mara podarila mu je 2 divne dece. Sina Zlatka 1962. godine i ćerku Snežanu 1963. godine. Snežana je odrastala okružena ljubavlju, okružena pažnjom i porodica nije oskudevala ni o čemu. Jer njeni roditelji su bili vredni i imali su onako za to vreme dosta zemlje. Zapravo maksimum koji je bio predviđen tadašnjim zakonom, 10 hektara. Kako su i sami pričali, a pre svega Zlatko, nisu bili u nekom izobilju i bogatluku, ali nisu oskudevali ni u čemu. Puno se radilo, ali imalo se. Što se tiče poljoprivredne mašinerije, za ono vreme imali su sve što je bilo potrebno. Zemlja je donosila onoliko koliko se u nju i ulagalo. Međutim, kasnije, kako su deca odrastala, majka ih je usmeravala da se školuju. Govorila je: deco, bez obzira što živimo u selu i što ste vidjeli da od poljoprivrede može da se živi, lično smatram da treba da završite neke škole i da budete gospoda. Tako da je Zlatko posle osnovne škole upisao srednju školu unutrašnjih poslova u Sremskoj Kamenici. Hteo je da postane policajac i voleo je taj posao.
Maštao je da jednog dana, znači, bude policajac i da živi od policijske plate. A sestra, koja je bila samo godinu dana mlađa, upisala je srednju turističku školu i to smer konobarica. Jednog dana maštala je da se zaposli u nekom hotelu i da radi, znači, svoj posao za koji se školovala. I to je sve tako funkcionisalo. Završili su svako svoju školu. Zlatko se zaposlio kao policajac i počeo je da radi upravo u Kovačici, u odeljenju policije. Tu se i oženio i bio je posvećen svojoj karijeri, naravno i porodici. I maštao je jednog dana da napravi neku skromnu kućicu, novu kuću, na imanju koje je i bilo u njihovom selu. Što se tiče Snežane, Snežana je, za razliku od brata, bila malo više, onako kako bih rekao, romantičnije prirode. Ona je počela da radi po kafanama, nije mogla da nađe posao u hotelu Park u Kovačici i državne firme, pogotovo u ugostiteljstvu, su jako teško primale novu radnu snagu. Jedino Snežana gdje je mogla da nađe posao, to su bile privatne kafane. A rekao sam da je ona bila romantična duša i ona je maštala da jednog dana pronađe nekog svog izabranika, da se za njega uda, a da se pre toga, naravno, zaljubi u njega. Jer smatrala je da brak bez ljubavi je zapravo nešto što je neizvodljivo i nemoguće. Bez obzira što ju je majka upozoravala na to, jer je primetila da je Snežana malo više onako romantičnije prirode i da čita malo više nego što treba te ljubavne romane koji su u tom periodu bili jako u modi, posebno među ženskim svetom, čitanje romana, a muškarci su čitali neke stripove tipa Wayne ili već ne znam, Dog Holiday ili kako su se već zvali. Bili su pisani i crtani. I sada da ne pričam o tim junacima Shane, Wayne, Colt ili već kako su se zvali, hoću da nešto kažem više o Snežani. Snežana u tom periodu kada je bila najviše po pitanju ljubavi ranjiva, imala je peh da ne može da nađe neki normalni, stalni radni posao u nekoj državnoj firmi tipa, baš kao što je bio Hotel Park u Kovačici recimo, ili kao što je bio Pančevački hotel ili neki drugi kao što je Vojvodina u Novom Sadu. Ona je morala da radi u privatnim kafanama. Pošto u tom periodu u Kovačici nije bilo privatnih kafana, ona je išla u druge gradove. I normalno tamo je morala i da bude podstanar, jer nije mogla da putuje non stop. I kako kaže njen brat Zlatko, to je za nju bio veliki stres. Međutim, stres koji nije trajao nekoliko meseci. Boga mi, ona je po tim privatnim kafanama provela od 82. godine pa do 90. godine. 8 godina je ona radila po tim privatnim kafanama. Najverovatnije je da se u nekoj od njih ozbiljno i zaljubila, što je sasvim normalno za mladu devojku. E sad, da li se zaljubila u pravu ili pogrešnu osobu, to je sada već nešto što ja ne znam. To je Snežana najverovatnije pisala u nekom svom dnevniku i čuvala je za sebe. Jer u tom periodu baš ta generacija mladih devojaka, nažalost, se nije puno poveravala svojim majkama kada je ljubav bila u pitanju. I smatram da je to bilo pogrešno. Ćerke treba da se poveravaju majkama o svim problemima, pa i o ljubavnim. A majke treba da budu normalne i da ih upute na pravi put. Ne treba više ona priča batina je iz raja izašla, nego sa ćerkama, ne da budu u smislu drugarice, ajmo da jurimo momke zajedno uveče po gradskim kafanama, nego, kaže ćero, treba da nađeš takvog i takvog dečka, pusti sada ove priče maštanja, princ na belom konju, ili Snežana i 7 patuljaka, ili recimo Tristan i Izolda, Romeo i Julija i svašta nešto, to ne postoji. Mora majka da uputi ćerku na put koji vodi u jednu normalnu priču i koja se zove realnost, a ne da maštaju o nekim bajkama i reality stvarima. E sada, da ne budem previše konzervativan, ali
generalno to je tako. Šta se dešava sa Snežanom? Snežana, nažalost, nije se poveravala mami o svojim ljubavnim problemima. Krila je to u sebi. Najverovatnije, kako kaže njen brat, možda je počela utehu da traži i u alkoholu, mada oni to nisu primetili, jer kada bi dolazila kod njih kući u Kovačici, nije nikada bila pijana, niti je pila kod kuće, ali možda je posle posla tamo gde je radila, kada bi otišla u svom stanu, popila koju čašicu više i padala je u sve veću i veću depresiju. Ta depresija je, kako kaže njen brat Zlatko, dovela do toga da je ona u jednom trenutku psihički pukla. I ne samo da je psihički pukla, odlučila je da sebi oduzme život, tako što je sebi prerezala vene. Na sreću nije znala to da uradi kako treba i preživela je. Pronašli su je sa isečenim venama, ali to se sve onako sasirila ta krv, uhvatila je koricu i krv je stala. Nije to radila kako to rade u tim ljubavnim filmovima, uradila je to onako kako je mislila da treba i na svu sreću je preživela. Međutim, u tim ludim 90. godinama nije Snežana bila jedina devojka koja se odlučila da svoje ljubavne probleme preseče žiletom. Mnoge devojke su, nažalost, uspele u tome i na jedan nesrećan način su završile svoj život prebrzo i tužno. Ja samo mogu da kažem, bez obzira što se priča srećno vreme, 90. godina već je nagoveštavala dolazak neke oluje. I upravo tada u toj 90. godini Snežana je i uradila ovu glupost o kojoj sam malo pre pričao. I Snežana je zbog ovog postupka završila kod lekara, koji ju je uputio na pregled kod psihijatra. I kada je došla kod psihijatra i kada ju je on pitao, dobro, Snežana, mlada si, lepa, zašto si to uradila? Ona je toliko počela da plače i da nariče da se psihijatar našao u čudu. Rekao je njenim roditeljima, posebno majci Mari, gospođa Maro, morate me shvatiti veoma ozbiljno, ovde leka za vašu ćerku nema. Ja mogu samo da je uputim tamo gde ima leka. I to je i uradio. I uputio ju je na psihijatrijsko lečenje u bolnicu koja je predviđena za to u Kovin, odnosno u specijalizovanu ustanovu za psihijatrijsko lečenje. I tamo je Snežana i otišla zajedno sa svojom majkom Marom, presavile su taj uput i došle su tamo. Tamo je primljena i raspoređena na odeljenje, gde su uglavnom bile devojke sa sličnim problemima. To lečenje je trajalo mesecima. Trajalo je toliko dugo da se Snežana na tom lečenju i zaljubila. Možda će vam delovati sada to smešno, ali tajming je bio pogrešan. I kao što sam u mnogim epizodama do sad rekao, ne valja da odmah posle nekog raskida i posle neke velike ljubavi odmah ulazite u drugu vezu. Dok ste još uvek ranjivi, slabi i povređeni. I još se nalazite u takvom okruženju gde svi kukaju o istom problemu. Znači, ona je tamo bila među 100 devojaka koje se leče na psihijatriji zbog nesrećne ljubavi. Možete da zamislite, došli ste da se spasite od problema, vidite svog lekara kao slamku spasa i nalazite se u moru istog problema. Faktički jedan tsunami nesrećnih ljubavi oko vas. Sve plaču, sve su pokušale bar jednom sebi da oduzmu život. Na 1.000.001 način. Sada, ko je bio srećni izabranik Snežane Putić? Srećni izabranik Snežane Putić bio je Dragomir Dragan Jovičić iz Batajnice. Čovek, besposličar, koji je imao podebeli i policijski, a i psihijatrijski dosije. Zašto policijski? Pa zato što je kraduckao. A zašto psihijatrijski? Navodno zato što je bio alkoholičar. 5 puta pre toga je bio lečen na psihijatrijama po Beogradu i okolini. To su one bolnice nižeg ranga u smislu ove u Kovinu. Lečen je po tim psihijatrijama, a kraduckao je da bi imao od čega da pije, jer nije radio. I šta se dešava?
On je sada došao u Kovin da se konačno izleči od alkohola. Puna 4 meseca je on već tamo i ugradili su mu i lek, takozvani dren, u stomaku. To je lek koji se zove Esperal i služi da ako popijete alkohol, dolazi do reakcije da padate u nesvest i da osjećate mučninu. Pada vam pritisak, vrti vam se u glavi, povraćate i može da se desi nekada, ako je veća količina alkohola, da dođe i do smrtnog ishoda. Kada se ugradi lek Esperal, zaboravite na alkohol. I obično taj lek ima izuzetno dejstvo od 2 do 3 godine, a boga mi nekada, zavisi do veličine organizma, znači do veličine čoveka, do gabarita, može da bude efikasan i do 5 godina. I šta se dešava? Dragomir je bio onako krupniji čovek, ugrađen mu je taj lek, smatrao je da se izlečio i da je vreme sada pravo da se i on zaljubi. I zaljubio se i on u Snežanu. Počelo je zabavljanje po bolnici psihijatrijskoj. Oni su se šetali po onim parkovima tamo u Kovinskoj bolnici. Krišom su se ljubili po WC-ima. Najverovatnije da su imali i neki odnos, jer bili su presrećni. Čak je Dragomir tražio od doktora da ga za svaki slučaj ostave još 3 meseca, što je ovaj rekao, alo bre, da li si normalan, ovde si 4 meseca, izlečen si, ideš kući sada i ne smeš 5 godina da popiješ kap alkohola, a posle toga dođeš ponovo da ti ugradimo novi Esperal. I Dragomir je rekao, ok, otišao je do svoje izabranice Snežane, napisao je broj fiksnog telefona i kaže, idem ja za Batajnicu i jedva čekam da me pozoveš. Čim budeš izašla iz bolnice, odmah me zovi. I dolazim kući kod tebe da te zaprosim i ženim. I tu su se rastali na kapiji, bilo je tu i suza, jer ona je sve to doživljavala kao da je ona zarobljenica u nekoj kuli, kao da je deo neke nesrećne bajke. Kao da živi, znači, takav život, kad smo čitali Braća Grimm i već ne znam, Andersonove one bajke ili tako dalje, i kao da je sada tamo u nekoj kuli gde niko ne može da priđe, gde su svi putevi zatvoreni i može samo da dođe onaj pravi uporni princ, ali pod uslovom da mu ona spusti konopac i da se on uzvere uz njega ako hoće. Sada, šta se dešava? Ona ostaje u bolnici, došla je i njena majka Mara da je obiđe i ona kaže, majko, jako sam tužna, jer to je mama odmah primetila, pitala je šta nije u redu, da li te neko uvredio od lekara ili od tvojih cimerki u bolnici, kaže ne, otišao je moj Dragomir za Batajnicu, a baš smo se tako zaljubili i voleli. I majka Mara ju je tu tešila, otišla je kući, rekla je i to svom suprugu, rekla je i svom sinu da je, eto, Snežana našla svoju ljubav u bolnici. Nisu se oni puno bunili, rekli su, ma dobro, bitno je da se ona zaljubila i bitno je da je shvatila da može ponovo da voli. I taman dok su oni to razgovarali, razmišljali su kako će biti Snežana sada kada izađe, da li će naći nekog momka možda tu u Kovačici, pa da počne da se zabavlja s njim. Došao je novi vikend i tog sledećeg vikenda, ni manje ni više nego, eto, Dragomira, zvanog Dragana, iz Batajnice dolazi u Kovin, ne da bi se lečio, nego da obiđe svoju voljenu Snežanu. Doneo je i buket cveća, doneo je bombonjeru, doneo je svašta nešto. Doneo je i kafu za lekare. Ma, mislim, Snežana je procvetala od sreće. Nije mogla da veruje da je čovek došao. I rekao je, Snežana, ja sam došao jer samo mislim o tebi. I jedva čekam trenutak kada ćeš odavde izaći. I prošlo je tako još par meseci, Dragan je dolazio nekoliko puta da je obilazi. Snežana je sada već verovala u pravu ljubav koja joj se desila ni manje ni više nego na psihijatrijskoj klinici. I došao je i trenutak kada je konzilijum lekara rekao, Snežana, ideš kući jer si izlečena. Ona je sa klinike izletela kao leptirić i odletela je svojoj kući. Na brzinu se pozdravila sa majkom Marom, brat Zlatko je bio zauzet poslom, bio je u smeni, radio je u policiji. Nije se ona javljala ni
svojoj zaovi, niti nekim svojim drugaricama u Kovačici. Odmah je Snežana otrčala do pošte kako bi iz telefonske govornice pozvala svog Dragana Dragomira. Zato što tada putići u tom trenutku nisu imali fiksni telefon. Sada, šta se dešava? Dešava se to da se odmah javio Dragan i rekao je: Snežana, gde si ti? Jel me zoveš iz bolnice? Kaže: ne, ja sam u Kovačici. Kaže: odlično, kakva je dijagnoza, jesi li izašla na vikend ili je konačno sve gotovo? Kaže: gotovo je, jedva čekam da se vidim sa tobom. Kaže: javi tvojima, dolazim za vikend da te zaprosim. I to se i desilo. Pred kraj 1990. godine Dragomir Dragan Jovičić dolazi iz Batajnice u Kovačicu i predstavlja se kao momak Snežane Putić. Njeni roditelji, a i brat, prihvatili su ovog čoveka sa dozom simpatije. Delovao je onako kao lav, kako je to rekao Snežanin brat, čak i njegova žena ga je zgotivila, kaže: dečko je delovao sasvim normalno, na kraju krajeva on je u toj duševnoj bolnici bio zbog alkohola. Tamo se lečio zbog alkohola, nije on imao nekih ozbiljnih psihijatrijskih problema. Međutim, on je imao i tekako ozbiljan problem, jer on u toj duševnoj bolnici nije se samo lečio od alkohola, on je bio i tamo iz razloga jer je mrtav pijan u jednoj kafani pucao na kelnera, jer mu je doneo veliki račun i ranio je tog konobara. Zamislite ludilo. To su lude 90. I sada leči se na psihijatriji od alkohola jer je pijan pucao u konobara. Mislim, ludnica živa. Ne zna se ko je luđi, da li sudstvo, da li oni koji su pijani ili oni koji ih služe. I Dragan je izlečen, ima sada ugrađeni i dren, odnosno Esperal lek, ne pije. Pio je sve vreme sok od zove dok je bio kod Putića i ostavio je utisak onaj pravi, izlečeni alkoholičar. On je i zaprosio Snežanu i majka Mara je rekla: Snežana, ako voliš Dragana, nemam ništa protiv da se udaš za njega, dala je blagoslov. I Snežana se odmah bacila Draganu u zagrljaj, izljubili su se i odmah već sledećeg vikenda Snežana putuje sa Draganom put Batajnice. Odlaze tamo kod Draganove majke, koja u međuvremenu, dok je Dragan bio na psihijatriji u Kovinu, pronašla isto neku novu ljubav putem nekih oglasa, i to ni manje ni više nego jednog bogatog čoveka iz Srema. Bio je udovac, imao je veliku zemlju, veliko imanje i otišla je ona kod njega nekoliko puta da se vide dok je sin bio, znači, u bolnici. Tamo bi ovaj pripremio i neko prasence da ona ponese sinu u Kovin, da bi ovaj počastio sebe i drugare. Dao bi one čvarke, gomilu čvaraka, čvarci su onda bili rifuz roba, nisu bili tako skupi kao danas. I pošto se Dragan oženio, doveo je ženu, mama je odlučila da se i ona uda. Sin je dao blagoslov svojoj mami, ona se spakovala i otišla u Ravni Srem. Svake nedelje je ona dolazila i deci donosila gomilu đakonija iz prebogatog Srema. A takođe moram da kažem da i Putići nisu bili ništa manje izdašni. Kad god su dolazili za Batajnicu, nosili su pune korpe raznoraznih đakonija iz bogatog Banata. I šta se dešava? Te 1991. godine, kada je počela ludnica na prostoru bivše Jugoslavije, Snežana i Dragan se venčavaju, napravili su i svadbu, venčali su se onako zakonski, dobijaju i prvog sina, Miroslava. Tako su ga nazvali. Bio je to jedan prelep dečkić i jako poslušan klinac. Jovičići su bili srećni zbog toga, odlučili su da prošire porodicu na još jedno dete. 1994. godine dobijaju i drugog sina i drugom sinu daju ime Mladen. Jovičići su bili presrećni, bar je tako izgledalo sa strane. I u tom periodu, kada je dobio i drugo dete, odlučio je da se i zaposli. Otišao je do biroa, rekao je: imam decu, hoću da nađem neki posao, bio sam više puta osuđivan, popravio sam se, to nikad više neću da radim,
za mene je sada zakon i država svetinja. I biro mu je i našao posao. I zaposlio se u beogradskoj pekarskoj industriji. Bio je dostavljač hleba i to je bio jako vredan. Svi su ga hvalili. Govorili su, najzad imamo čoveka koji ne pije alkohol. Svi se napiju, pa umesto 4, recimo, onih gajbi hleba ostave 6, pa onda na kraju manjak, pa ludilo, pa svašta nešto. Međutim, to se kod Dragana nije dešavalo. On je bio precizan kao da je radio u nekoj ekspozituri neke banke. Znači, sve je bilo po pravilu službe, po PS-u. I naravno, porodica u ni u čemu nije oskudevala. Dragan bi znao da donese i vruć burek za doručak. Vruć hleb je uvek bio na stolu, to se podrazumeva. Snežana je bila domaćica u toj porodici. Sve je funkcionisalo cakum pakum. I jednog dana došla je i majka iz bogatog Srema, ne da bi donela sada čvarke, švarglu, kavurmu i ostale džakonije. Ona je došla sa koferom i sa kovertom i rekla je svom sinu Draganu: Dragane, ja sam kuću i imanje prodala i evo vraćam se kod tebe. Dragan je bio presrećan, više zbog one podebele koverte nego zbog mame. Što se tiče Snežane, ona ništa nije rekla, nije se ni bunila, deca su bila presrećna jer je došla baka. Ubrzo, znači samo mesec dana posle toga, nastaju prvi veliki problemi u porodici Jovičića. Naime, svekrva i snaja se uopšte nisu slagale. I došlo je i do svađa, a ubrzo i do tuča. Dragomir je počeo da tuče svoju Snežanu. Valjda onaj lek Esperal je i izlapio, pošto je prošlo 2 godine. Počeo je eksperimentalno sada Dragan da pije i pivo, prvo jedno onako da vidi kako će to da reaguje, pa onda je popio i 2, pa i 3, pa onda kada je popio 5, pa bi prebio Snežanu, pa je ona jednom došla sva modra kod svojih u Kovačici. Pitali su je, jeli Snežana, šta se desilo, zatvoreno ti je oko, sva si modra. Pa kaže, pala sam u patilu, okliznula sam se u kadi. Pa sledeći put šta radi Dragan? Samo zato što se Snežana opet nešto posvađala sa svekrvom, jer ju je svekrva non stop nešto šikanirala. Dragan je premlatio Snežanu, a starije dete, pošto je počelo da brani majku, dobilo je udarac od oca kolenom u vilicu. I on je detetu iščašio vilicu. A onda, da ispadne dobar tata i domaćin, hvata za ruku decu, Snežani naređuje da ide ispred njega, odvodi ih na ulicu, zaustavlja taksi i plaća taksistu da ih vozi do Kovačice. Kaže, neću ja da se moja žena i deca maltretiraju u autobusu. Zamislite taj cinizam. Udarate kolenom rođeno dete koje nema ni 5 godina u glavu, a posle kao brinete o njemu da se ne maltretira u prevozu. I tada kada je Snežana došla u roditeljsku kuću, Snežana je podnela prijavu zbog nasilja u porodici protiv svog supruga. U međuvremenu, dok je ona bila odsutna, znači u Batajnici, njen brat je ostavio rad u policiji, zaposlio se u jednoj firmi, uzeo je kredit i na imanju gdje je bila stara kuća napravio je novu lepu kuću sa 2 ulaza. Napravio je jedan deo kuće za majku, a drugi deo je napravio za sebe. I šta se dešava? Sada, pošto se Snežana vratila sa decom, ona je bila kod majke u majčinom delu kuće. Brat se nije bunio, ništa, pomagao je finansijski svoju sestru. Rekao je da, eto, on je ostavio policiju, počeo je da radi u firmi, ali ima puno prijatelja koji i dalje rade u policiji i ako treba neka pomoć u smislu neke intervencije protiv Dragana, on će joj biti pri ruci da joj pomogne na sve moguće načine. I šta se dešava dalje? Dragan dolazi i moli Snežanu, kao što to rade svi vešti manipulatori, da ona njemu oprosti to što je on nju tukao, a on će u međuvremenu, kao dokaz ljubavi, da ode ponovo
do bolnice u Kovinu kako bi mu ponovo ugradili lek Esperal, jer kaže bez Esperala nema meni života. Kaže onaj lek je izlapeo, više ne deluje na mene i otišao je kod lekara da mu da uput za Kovin. I sada on sa tim uputom ponovo dolazi do Kovačice, dolazi kod Snežane i moli je da se vrati njemu kući, tamo za Batajnicu, a da će on preduzeti sve mere kako bi se izlečio. I uzeo je čak i bolovanje u firmi gde je radio, odnosno u pekarskoj industriji. Pokazao je uput i sada da li Snežana zbog emocije ili je stvarno poverovala svom suprugu, Draganu, odlučila je da se sa decom vrati u Batajnicu. I to je i uradila. Vratila se tamo za Batajnicu i dok je čekao sada taj termin kada će da ga pozovu za psihijatriju kako bi mu ugradili tamo lek, došlo je do novog incidenta i Dragan je ponovo pretukao Snežanu. Došla je ovog puta bez dece, sva modra, opet sa zatvorenim okom, plakala je, žalila se. Zbog dece se ponovo vratila, pošto su deca ostala, u Batajnici. Bila je neko vreme i došao je taj trenutak kada je Dragan trebao da ode za nekih par nedelja u bolnicu. Bio je to početak maja meseca 1996. godine. U tom periodu Snežanina majka Mara radi kao kućna pomoćnica kod jednog uglednog pančevačkog lekara. Ona mu čisti stan, kuva ručak, svašta nešto radi kao kućna pomoćnica. I pošto je ovaj lekar imao u Tivtu i vikendicu, on je Mari nagovestio da će nekih mesec dana provesti dole u Tivtu kako bi mu dole spremala sve šta treba i da će biti zbog toga plaćena faktički ono duplo, odnosno terenski. I Mara je to prihvatila i rekla je, deci da odlazi i otišla je. Otišla je početkom maja meseca, upravo u periodu kada Snežana ima ponovo problema sa svojim suprugom Draganom i kada očekuje da Dragana uputi najzad na psihijatrijsko lečenje kako bi mu ugradili taj lek. I 10. maja Snežana dolazi u Bratovljevu i u majčinu kuću. Dolazi u onaj deo koji pripada mami. Brat je sa oduševljenjem dočekao svoju sestru, zato što je i on imao 3 male dece. Jedno je išlo u školu, 2 su bila mala kao i Snežanina i rekao, eto, sada smo kao jedno mini zabavište, jedna presrećna porodica. Sve je to, Dragan znao da su sada Snežana i deca tamo kod njegovog šuraka Zlatka, a Zlatko je obožavao svoje sestriće. Čak je dozvoljavao svojim sestrićima, kada je pravio stazu u majčinom delu dvorišta, da onako svojim ručicama prave one tragove u betonu koja će večno ostati. I ovaj stariji Miroslav, on je uzeo šilo od svoga ujaka i tamo je napisao imena nad onim ručicama. I kako kaže Zlatko, bio sam presrećan što moj Miroslav tako lepo piše, kao neki umetnik. I to je zaista tako ostalo ovekovečeno. I zamislite koliko je to dete bilo pametno i inteligentno kada sa svojih 5 godina zna da napiše svoje ime i Bratovljevo ime. Najverovatnije svega je tome naučila majka i sigurno bi to bio odličan i dobar đak. Na kraju krajeva to su bila jedna prelepa deca i poslušna i Miroslav je voleo najviše da se grli i da se igra sa svojim ujakom. I to je dokaz da mu je nedostajala očinska ljubav. I gledao je sada da tu ljubav pronađe kod svog ujaka. I to je Zlatko znao. I on je svoje sestriće voleo kao i svoju decu. Tako se i ponašao. Zlatko je bio pravi ujak, pravi domaćin i pre svega dobar čovek. I dan danas je upravo takav. Jedan divan čovek. I kamo sreće da su svi ljudi kao što je Zlatko. Nikada ne bi ovaj svet imao probleme ovog tipa o kome večeras pričam. A šta radi Dragan? Dragan dolazi da obiđe svoju porodicu za koju je znao gde je
2 nedelje su njegovi već tu, dolazi Dragan 31. maja i kaže da mu je ugrađen lek Esperal ponovo u organizam i da ne sme da pije. Bio je trezan, izašao je do seoske kafane sa svojim šurakom, on je tamo naručio sok u limenci, a svom šuraku je naručio pivo. Tu su oni pričali, Zlatko je bio zadovoljan što je ovaj ponovo odlučio da se leči i smatrao je da će ovaj lek dati korisne rezultate i efekte. Tome se najverovatnije nadala i Snežana. Međutim, tog 31. maja Snežana je primetila da nešto nije u redu sa Draganom. I to je i rekla svom bratu Zlatku. Rekla je: Zlatko, ja se plašim Dragana zato što vidim da ima nečeg strašnog u njegovom pogledu. Par puta sam uhvatila njegov pogled kada me gleda da je pun mržnje, da čudno gleda i decu i ja se bojim da se njemu vratim. I sada se tu Dragan raspitivao kada se vraća tašta i kada su mu rekli da se vraća 5. juna, u sredu. On je rekao: dobro, ja ću u ponedeljak doći po ženu i decu i vodim ih kući za Batajnicu. I na tome se završio taj razgovor i ta poseta i on je otišao navodno za Batajnicu. Svi su nastavili normalno da žive, očekivali su povratak majke Mare sa mora i Zlatko je govorio Snežani da ona ipak ostane tu još 10 dana da se vidi kako zapravo taj lek deluje sada na Dragana i da li on možda folira da je ugradio taj lek ili možda tajno pije ili svašta nešto je rekao sestri, ali dao joj je podršku u smislu ostani, pa ako nešto ne ide i razvedi se na kraju krajeva od njega. Što je, pretpostavljam, Snežana i planirala da uradi. Možda je ona to i rekla Draganu, možda mu je nagovestila, znači, razvod braka i možda mu je otvoreno rekla da nema nameru da se vraća za Batajnicu. Ali ja ne verujem u tu priču, jer Snežana je otišla do svoje komšinice, jer kao što sam rekao nisu imali telefon, i nazvala je Draganovog kolegu s posla i komšinica je iz tog razgovora zaključila da je Snežana pričala u vezi Draganovog posla. Tu je u tom razgovoru Draganov kolega rekao da se on brine da će Dragan najverovatnije ostati bez posla. Kaže, svakog dana dolazi uredno na posao, ali više nije vredan. Ne pije alkohol, ali ne radi ništa. I šefovi mu stalno pišu neke minuse. I na kraju će ga sigurno otpustiti. E sada, zašto se Dragan tako ponašao, to je samo on znao. Snežana je bila zabrinuta. Rekla je to i komšinici. I rekla je: moram da odem tamo, možda brine zbog nas, možda se plaši da mu se neću vratiti. Moram da idem sa njim za Batajnicu, jer gre otaje da ostane bez posla. I sada, u iščekivanju, znači, majke da se vrati u sredu, ona je rekla: ostajem najkasnije do srede, jer hoću pre svega da sačekam ovde majku, da se posavetujem i sa njom o nekim stvarima. I naravno, idem sa Draganom za Batajnicu. I u iščekivanju majke prošao je taj vikend, došao i ponedeljak, 3. jun. U 7 časova i 15 minuta svi su videli Snežanu kako je otišla do prodavnice. Kupila je 2 vekne hleba i kupila je mleko. Vratila se nazad kući i to je bio zapravo zadnji put kada ju je neko video. U 7 časova i 15 minuta. I šta se dalje dešava? Posle doručka, njen brat Zlatko je izašao nešto da radi u dvorištu. Sklanjao je neki šut i spremao je materijal da opet nešto betonira tu po dvorištu. I u 8 časova i 30 minuta video je, onako iznenađen, svog zeta, Dragana, kako izlazi iz majčinog dela dvorišta i prolazi pored Zlatka i javlja mu se: zdravo, šurače. Ovaj ga pozdravlja: zdravo, zete. Kaže: gde je to otišla Snežana sa decom? Pa kaže: ne znam, možda je otišla do našeg ujaka u goste. Nije rekla da će ići bilo gde. A kaže ovaj: gde je tvoja supruga? Pa kaže: ja sam trenutno sam, najstarije dete je u školi, a moja supruga je otišla kod tasta kako bi im pomogla
u okopavanju kukuruza. I tada, posle toga, Dragan kaže, ma eto, ja sam došao da obiđem ove moje, nije mi do Snežane, nego eto, hteo sam da obiđem decu. Ne mogu da izdržim bez njih. I predlaže svom šuraku, Šuro, ajmo mi do kafane da popijemo piće. Pa kaže, Dragane, ti ne piješ. Pa kaže, ja ću popiti sok, ti popi pivo. To će ti onako prijati za dalji rad. I Zlatko je to prihvatio. Odlaze zajedno do seoske kafane. Piju piće. Tu se šale. Ništa Zlatko čudno nije primetio u svom zetu. On kaže, žao mi je što nisam video decu, idem nešto do Pančeva da završim i vraćam se ponovo negde tamo posle 2-3 sata kako bi ih obišao i da se dogovorim sa Snežanom kada idemo za Batajnicu. A možda ću doći u sredu. Možda je to i najbolje da sačekamo taštin dolazak iz Tivta i onda ću ja doći u sredu, pokupit ću Snežanu sa decom i vodim ih kući. I tada je Zlatko rekao, pa mislim da ti je to, Dragane, i najbolja opcija. Taman da svi ručamo zajedno i da vi idete put Batajnice. Posle toga su se Dragan i Zlatko pozdravili i ovaj, kako je rekao, idem ja svojoj kući. Jer moram sutra da radim u prvoj smeni. I ništa čudno Zlatko nije primetio, osim što je Dragan bio čudno odeven. Bio je od glave do pete odeven u crnu garderobu. Imao je čak i crne patike na nogama. Odlazi, znači, tako ucrnjen put Pančeva i Zlatko se vraća u svoje dvorište i nastavlja da radi. Nije mu bilo čudno što nije video svoju sestru, jer je sada i on poverovao da je sigurno otišla sa decom u goste kod njihovog ujaka i da će doći negde posle podne. Međutim, šta se dešava u tom trenutku? Negde oko 14 časova staje automobil doktora Pančeva, kod koga radi njegova majka Mara, i iz automobila izlazi Mara, iznosi kofer, pozdravlja se sa svojim poslodavcem, on odlazi put Pančeva, a ona ulazi u svoje dvorište. Čim je ostavila kofer u svoje dvorište, vraća se ovamo do sina i kaže, sine, gde si ti, šta radiš? Pozdravili su se, kaže, majka se evo vratila 2 dana ranije, jer doktor ima neki simpozijum, a eto ja došla taman da vidim šta radi Snežana i kako su joj deca i da vidim kako ste pre svega vi. U tom trenutku dolazi Zlatkova supruga sa decom, a dolazi i najstarije dete iz škole, jer Zlatkova supruga je taman onako tempirala da se vrati kući kada joj dolazi najstarije dete iz škole, da bi pripremila ručak i da sve bude onako kako treba na vreme. I oduševila se kada je videla i svoju svekrvu, rekla je, super, sada ćemo svi zajedno da popijemo kafu. Popili su oni kafu i ona je rekla, imam neke poklone za vas da donesem, ali čekam da dođe Snežana pa da vam svima to zajedno kod mene kući podelim. I kaže, idem sada malo da se istuširam i taman da sačekamo Snežanu da se vrati sa decom od ujaka. Međutim, posle 2 minuta ona se vraća i kaže, Zlatko, imam problem, ne mogu da stavim ključ u bravu. Imam utisak kao da je neko unutra stavio neki ključ i da ga je polomio. Ne može da uđe moj ključ. Zlatko odlazi do ulaznih vrata svoje majke i tamo vidi i neku ceduljicu koja je stavljena gore na samom uglu vrata. Bila je presavijena, tu se video taj papir. Zlatko uzima taj papir i na njemu piše, nemojte brinuti, ja sam sa decom otišla do lekara u Pančevu. I dole potpis Snežana. Zlatko je odmah video da to nije njen rukopis. Pocepao je onaj papir i rekao je, ovde nešto nije u redu. Brava je, znači, neispravna, ključ je polomljen, ovo je rukopis moga zeta Dragana. I šta radi? Pokušava da obije vrata, međutim to su bila kvalitetna vrata i Zlatko sada dolazi na ideju da se kroz podrumski prozor spusti u podrum i da onda izađe na prvi sprat i da iznutra otvori vrata. I to je i uradio. Nogom je odgurnuo podrumski prozor, spustio se u podrum, ušao unutra i počeo je da se penje uz stepenište kako bi otključao vrata iznutra. Međutim,
Već kada je došao na prvi sprat, primetio je da nešto nije u redu. Video je da su roletne spuštene, da je apsolutni mrak. Međutim, Zlatko nije ni došao do ulaznih vrata. Kada je prolazio pored kuhinje, video je da neko leži pored sudopere. Prišao je tamo i video je mrtvo telo svoje sestre Snežane. Preko nje su bile gomile nekih fotografija, onako razbacane, i Zlatko je u prvom trenutku pomislio da se radi najverovatnije o dizanju ruke na sebe. Da je njegova sestra odlučila da digne ruku na sebe, jer tu je bio i neki krvavi nož pored nje. I sada prvo šta je pomislio, hajde da pronađem decu da ne vide mrtvu majku. U tom trenutku on je i vrisnuo. On kaže, ja se toga ne sjećam, ali pretpostavljam da sam iz grla ispustio jak vrisak, jer čuo sam jako lupanje na vratima. To su bile njegova supruga i majka Mara. I onda se on setio, otvara znači vrata, unutra ulazi majka, čim je videla telo svoje ćerke kako leži u kuhinji, ona je svestila, pala je u nesvest. Tu je sada snaja koja pokušava da je povrati u svesno stanje. U tom trenutku Zlatko ide od sobe do sobe, u dnevnom boravku na krevetu pronalazi telo svog starijeg sestrića, 5-godišnjeg Miroslava. Video je da ovaj mali leži ispod nekog jastuka. Kada je podigao taj jastuk, video je da je njegova glava krvava. Ide dalje kroz dnevni boravak, podiže roletne i ispod televizora vidi telo 2-godišnjeg dečaka kako leži. Najverovatnije je pokušao da se sakrije ispod one komode na kojoj je televizor, ali tu ga je svirepi otac ubio. U tom trenutku je Zlatkova supruga otrčala do komšije i rekla je šta se desilo. Komšija je u 15 časova i 20 minuta pozvao policiju i hitnu pomoć. To se dešava sve u tom periodu, od 15 časova do pola 4. A šta Zlatko radi? On ništa ne dira, jer pre svega radio je nekada u policiji, zna da ništa ne sme da pipa. Video je veliki papir na kome je krvlju ispisano: eto ti tvoja ćerka i deca. Odmah se znalo da je ubica Dragan, a da nije Snežana digla ruku na sebe, a da je još manje podigla ruku na svoju decu. Ja do detalja nisam opisao u kakvom su se stanju nalazila tela dece, zato što ne želim da pričam o tome, jer je previše strašno. Mogu samo da kažem da je suludi otac koristio jastuk i veknu hleba kao prigušivač za svoj pištolj. A posle toga im je uradio nešto strašno kuhinskim nožem. Po dolasku policija je blokirala celo mesto, došla je i hitna pomoć koja nije, nažalost, nikome mogla da ukaže pomoć. Lekari su samo ustanovili smrt 2 dečaka i jedne mlade žene. Ona je u tom trenutku imala 33 godine, stariji sin 5 godina, a mlađi samo 2. Užas, užas. I to užas od ruku roditelja, od oca Dragomira Dragana Jovčića, lečenog alkoholičara. I policija je sada podigla kompletnu, znači posebnu jedinicu policije iz celog pančevačkog SUP-a i svi su krenuli u potragu za Draganom Jovčićem. I vesti su javile da se traži opasan čovek, znali su da je naoružan pištoljem. Sutra dan, 4.6. u 8 sati ujutru, Dragan Jovčić je uhapšen na autobuskoj stanici u Pančevu. Nije pružao otpor, u vinjakni koju je nosio u džepu imao je pištolj iz koga je izvršio ovaj trostruki zločin i u džepu iste jakne imao je i 2 bombe kašikare. Odmah mu je policija stavila lisice na ruke i sproveli su ga u pančevačku policiju, gde mu je određeno prvo zadržavanje, a kasnije od strane istražnog sudije i pritvor do 30 dana. Dragan Jovčić je tada izjavio i u policiji, a kasnije i pred sudom, da je on izvršio ovo krivično delo, da se ne kaje i da se samo kaje što posao nije odradio do kraja, misleći na totalno uništenje porodice Putić. I ovo što je uradio je previše. A imao je u planu da ubije
najverovatnije i svog šuraka, njegovu suprugu, 3 dece i svoju taštu. To je imao u planu Dragan Jovčić. I policija je to isto znala i sve do trenutka hapšenja policija je čuvala kuću porodice Putić, da zločinac ne bi završio ono što je već počeo da radi. Jer i ono što je uradio je prestrašno, toliko strašno da to ne bi ni Hitchcock opisao na pravi način. Sada šta se dešava dalje? Posle obdukcije majka i 2 nesrećne dece su sahranjeni u istom sanduku. Porodica je naručila veliki sanduk da svo 3 idu zajedno. I postavili su ih tako da ih je majka zagrlila. I tako su zagrljeni otišli u Raku i na onaj svet. Strašna priča koja je sada malte ne zaboravljena od svih, ali mi je pričamo da bi je se setili sa nadom da se nikada ovako nešto strašno ne ponovi. A šta se dešava sa monstrumom koji je uhapšen i koji se nalazi u istražnom zatvoru? Pred Višim sudom u Pančevu osuđen je na 20 godina zatvora. Sud mu je uzeo kao olakšavajuću okolnost što je više puta lečen od alkohola. Smatrali su da je emotivno nestabilna ličnost i poverovali su mu to što je rekao da je ovo izvršio iz ljubomore, jer je pronašao navodno jednu fotografiju svoje supruge sa nekim njenim kolegom sa kojim je nekada radila u nekoj kafani. Mnogo pre njene udaje. I ne vidim zašto bi bila ljubomora u vezi takve fotografije da je i zaista postojala. Mada je nikada niko nije niti video, niti pronašao. Jer pregledane su sve one fotografije koje je on prosuo preko Snežaninog tela. Na tim fotografijama nigdje nije pronađena fotografija sa Draganovim likom. On je uzeo sve svoje fotografije. Znači, tu pokazuje jednu dozu narcisoidnosti. Ne želi da ostavi svoje fotografije mrtvoj supruzi, koju je upravo ubio. Takođe, nije pronađena kasnije prilikom hapšenja kod njega i u toj gomili fotografija koje je imao svoje, sa svojim likom, nije pronađena ni ta sporna fotografija sa navodnim nekim kolegom. A fotografije dece Dragomir je poslao poštom koja je stigla upravo onog dana na adresu njegove tašte kada je bila sahrana. Te fotografije su bile umrljane krvlju Snežane, a i krvlju dece, najverovatnije. Zamislite koliko je to morbidno. Takođe, sve što je uradio je sa umišljajem. Zato se i bunio tužilac, jer rekao je, onu veknu hleba koju je tada kupila Snežana u 7 sati ujutru, Dragan je koristio kao prikušivač. On je Snežanu ubio tako što joj je stavio tu veknu hleba na čelo i ispalio 2 metka. A kao prigušivač za decu koristio je jastuke, kako niko ne bi čuo prasak pištolja. I izrečena kazna koja je iznosila za ovo trostruko svirepo ubistvo od 20 godina za tužilaštvo je bila skandalozna. I odmah su uložili žalbu Vrhovnom sudu Srbije, a na samom izricanju presude porodica Putić nije prisustvovala, jer nekoliko puta se majka Mara onesvešćivala, a Zlatko je dobijao napade povraćanja na nervnoj bazi. I, kako kaže, nije mogao očima da gleda svog bivšeg zeta ubicu. Šta se dešava dalje? Godinu dana posle ove presude od 20 godina, Vrhovni sud Srbije je doneo drugu presudu koja je glasila smrtna kazna streljanjem za Dragana Jovčića zbog trostrukog ubistva, koje je počinio 3. juna 1996. godine u kući svoje tašte u Kovačici pored Pančeva. Posle izricanja smrtne presude u Vrhovnom sudu, zamislite, Dragan Jovčić je počeo da se smeje i rekao je: neću se žaliti na ovu presudu i insistiram da moj advokat ne uloži žalbu, što se i desilo. Odbrana Dragana Jovčića nije uložila žalbu, što je zaista čudno. Izvršenje smrtne presude se čekalo punih 5 godina i, nažalost, slobodno mogu to reći nažalost,
sa moje tačke gledišta, nikada nije ni izvršeno, jer u međuvremenu smrtna kazna u Srbiji je ukinuta. I po automatizmu Dragan Jovičić je dobio 40 godina zatvora kojih još uvek negde izdržava u nekom kazamatu u Srbiji, ako je živ. Moj rezime na kraju cele ove priče i moj zaključak pre svega bio bi taj da je Dragan Jovičić bio jedna teško poremećena ličnost, odnosno da je još uvek teško poremećena ličnost, da je bio pre svega nasilan, ne samo zato što je sklon alkoholu, on je bio nasilan i to je ispoljavao. Na kraju krajeva, on je imao jedno ranjavanje kada je pucao u konobara i ranio ga u kafani. To je antisocijalno ponašanje i tada je trebao da dobije 15 godina robije. Ne znam zašto nije osuđen tada na 15 godina robije. Tada je zakazao ceo sistem. Zamislite, konobar vam donese račun koji ste pili, vi izvadite pištolj i kažete sad ću da ti platim i pucate u njega sa namerom ne da ga ranite, nego da ga ubijete. Jer ovaj čovjek je na sreću bio ranjen. Inače on je pucao da bi ga ubio, ali je bio previše pijan ili je konobar imao previše sreće. Mislim da je ovo drugo u pitanju. I umesto tada da je dobio 10 ili 15 godina zatvora, nikada se ne bi desio ovaj nesrećni brak. I na kraju krajeva, dragi prijatelji, ma koliko da to delovalo surovo, nikada nemojte odobravati svojoj deci nikakvu vezu koja je započela na pogrešnom mestu. U ovom slučaju to je psihijatrijska ustanova Kovin. I zato, dragi prijatelji, shvatite ovo kao poruku večerašnje emisije, da se ne igrate sa životima svoje dece. Shvatite da su oni ozbiljno bolesni od onog trenutka od kada su dobili uput za takvu ustanovu. I ne prihvatajte nikakve njihove prijatelje i drugare, a kamoli bračne saputnike iz takvih ustanova. Jer na kraju krajeva taj put ne vodi nikakvoj sreći, nego samo ka groblju i u crnoj hronici. Ovaj slučaj su svi zaboravili, sem nas koji pravimo ove emisije, da biste ih vi čuli i da možda jednog dana budu pouka nekome i da se zbog te pouke spasi jedan život. I ako se samo jedan život spasi, ova naša priča ima smisla. A sa nadom da ću pročitati vaše mišljenje u komentarima u vezi svega ovoga kao i dosad, u iščekivanju istih, ja vas pozdravljam do sledeće čudne priče. Puno vas voli vaš Braca.